ja sam Nađa i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam moj slime kutak, odnosno ove dve kutije u kojem ja pravim moje slajmove i kupovne. Stavljam još tu neke dodatke i činiju i stvari za slime. Vidjet ćete kako se cijel video. Ovaj video je malo drugačiji. Koliko želite da vam snimam video gde pravim slime, pišite u komentarima. Pa, zašto ne bih krenuli? Prvo imamo ove dve kutije. Krenut ćemo od ove gdje stoje sastojci. U njoj imam baš malo stvari. Prvo ovdje imamo ove dve Figaro pene za brijanje od 400 ml. Onda ove lepak koji je prazan, ne znam zašto to tu čuvam. Onda baby ulje. Sačekaj, naći smiri se. Zatim bornu kiselinu. Nemoj tako brzo. Jedan običan lepak u stijeku, jer ko zna, možda će mi nekad trebati. Obična mala belačinija. I imamo ovako ove tri kao kaškice za mešanje. Pre smo mešali kaškicu, mi imamo još jedan, nebitno. A kutija je gotova. Tu mi stoje samo sastojci. Ne znam da li smo ovo pokazali. Ovo je losjon, nebitno. Sad mi se sve izvrnulo. U ovoj kutiji ima baš dosta stvari. Tu su slajmovi i neki još dodaci za slajm. Pa ću sad da vam pokažem. Ovdje mi stoje prvo klejevi. Prvo ovdje imamo jedan bijeli klej, jedan malo rozikasti klej, jedan baš lepo rozi. Ne znam zašto sam rekla rozi. Zatim imamo ove dva u naranđaste i žute boje. Zatim imamo u crvenoj i brown boji. To su svi moji klejevi, imala sam ih baš puno, sad ih imam malo. Jer sam sve pobacala i ubacala u slajmove, tako da nebitno. Prvi slajm jeste ovaj clay slime. Da, u njako sam ubacila crni clay. Nije dobar uopšte. Džaba sam stavila clay, previše sam se. Mislim, ovo je samo crni clay sa jako malo pene za brijanje. Mislim, to nije slime. Izvinjavam se. Zašto moja sestra mi vuče slime iz ruke. Ne mogu se da guram, samo ću izbaciti odavde. Zatim imamo ovaj slime koji je u Pringles kutici. On ovako izgleda, jako me ružna boja. Mislim, skoro si isprljao, ne sam ga bacala na pod, jako je prljao i puno dlaka i fulje. Uglavnom ovako izgleda, ne znam da li možete da užasani. Sada imamo sljedeći slime, moj omiljeni slime, najverovatnije samo se teško otvara. On je ovako bijela boja, možda vama ne izgleda tako, ali jeste, on je bijela boja. Predivan je, sad mi se ugaćuje oblici, sada mi je sigurno užasan. Ja ću probati malo glasnije da pričam, jer nisam ništa ne čuje kako se zove, sad vam je sigurno jako grozan ovo osvetljenje. Izvinite. Nadam se, Maja mi snima. Ovako izgleda slime je odličan. Zatim imamo ovaj pun klejo koji nikad ne mogu da izvadim, tako da se toliko iznerviram, ali ono slime jako dobro, neću vam ga vaditi, zašto bi ovaj video trebao kao sata da ga izvadim. Zatim sljedeći slime jeste ovaj koji je ono predobar, prepunio šljakice, evo možda ne možete vidite na kameri, prepunio šljakice, jako dobro pucketa, ne znam, predivan je, ogroman je. Ne znam. Uvijek kao nekoj kuhinskoj Ikea. Uglavnom sad imamo ovaj mali plavi slime koji nije dobro. Zatim imamo ovaj prefura slime, prepun je šljakice. On je sam od sebe dobio plavu boju, najvjerojatnije zbog šljakice. Stvarno nisam stavila nikakvu boju u njega, ali opet predobar.
Zatim imamo neki lošiji slime. To je ovaj, ali je moja boja predivna. Možda vi ne možete dobro da vidite na kameri, ali boja moja predivna. Onako metalik, ljubičasto tamno. Zatim ovaj imam slime koji ja volim da zovem crown slime, ne znam zašto. U njega idu dva različita lepaka. Ja sam stavila šljakić lepak, to je obični lepak pravi. Onda sam stavila šljakić na more i jako malo kleja i predobar je. Sam je predobar ovaj litar. Zatim ovdje imamo ove šljakice, dva para šljakice, ove skoro praznice bijele šljakice i ove plave šljakice. Zatim imamo taj lepak i drugi lepak. Ovdje su u siva i plavoj boji. Sad možda možete vidjeti koliko koštaju ove, košta 60 dinara, ove 100. Zatim sljedeće, ovo nije slime, ovo su oni kao magični peskovi, da li se to uopšte tako kaže, genetički pesak, nebitno. I on je ljubičasti. Imam i ljubičasti, samo ne mogu da ga zatvorim, nebitno. I rozi, to neću vaditi. Zatim imamo ovaj predobri slime. Možda vam izgleda kao da je užasna boja i da je fuj, ali stvarno je odličan. Neko ko ima rozikastu boju, vučena roze. Zatim to imamo ovaj nešto malo lošiji slime, opet je predivna boja, metalik, nekako baš talno crveno. Ne znam šta mi je, umetilo mi se mozak. Zatim tu imam jako malo plavih šljakica, to niste vidjeli, to je na sekundu. Ja se zatvaram i to možda malo duže traje. Zatim imam ovaj skroz iscepani prljavi skviš koji ne znam zašto nisam bacila. I ovaj jedan nebitno šljakice. Nisu šljakice, to su cirkoni, moja mama ušla sad u sobu. Nebitno. I ova kutija samo s klejevima koji su razbacani. Ova kutija izgleda ovako, ova je obična kutija od cipela. I jednostavno, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, bacite like, subscribe-ite se moj kanal. Ako već niste, ne znam šta čekate. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!